mogu da kažem da pre svega je to gitarska narodna muzika koja ima osnovu u muzici Balkana i to je pre svega balkanska muzika. Međutim, s obzirom da mi ne sviramo etno instrumente, mi sviramo najobičnije, znači standardne gitare proizvedene u Americi ili Japanu, naš zvuk iz tog razloga nije etno, nego je mnogo bliži zapadu u smislu zvuka, ali zato i interpretacija je mnogo bliža istoku. Balkan, za koji sam ja specijalista i gotovo čitav život se bavim, jer sam pre 30 godina snimio prvi album koji se zvao Balkanski vatromet i nekako nagovestio čime ću se baviti pored nekih drugih, pored druge muzike koje sam radio, je pomešan dosta i sa klasikom iz razloga što su moji sinovi Nikola i Željko profesori klasične gitare i oni su specijalisti za klasičnu gitaru. Pritom ja ceo život volim i swing, jazz i tu ima dosta improvizacije. Tako da to sve nije upakovano u jednu istu kompoziciju, ali je razlika u tome gde negde ima više primesa klasike, negde više swinga. Neka kompozicija je više sa elementima rumunskog melosa, neka je više sa srpskom muzikom, neka sa ciganskom. Tako da je program koji ćemo večeras svirati, koji inače sviramo širom sveta, svojevrsno putovanje po Balkanu i publika za moment to oseti kao da je u Grčkoj, kao da je prelazi preko Rumunije, zatim malo ima osjećaj da je nešto, čuje Čajkovskog, čas čuje muziku Deep Purple ili tako nešto. U svakom slučaju, mi se trudimo i isfiltrirali smo takav program da je, čak i za one koji vrlo malo znaju gitaru, program svakako nije dosadan, već zaista atraktivan i to je naše iskustvo, pre svega iz sveta, vi morate biti pre svega atraktivni da bi neko slušao danas instrumentalnu muziku koja jednostavno nema reči, morate zaista naterati ljude da saslušaju. Naše iskustvo je i baš iz tog razloga što nemamo pevače, nemamo tekst, nema tu jezičku barijeru. Našu muziku podjednako razumeju i Rusi u Sibiru, u Moskvi, ili Amerikanci u Kaliforniji, Njujorku ili Bostonu. Obišli smo čitavu Evropu od severa do juga i zapada, bili i na istoku i na zapadu. I sviramo zaista dosta, kad kažem dosta za naše prilike, ove godine smo imali i rusku turneju i kanadsku, američku i svirali i u Evropi, u mnogim gradovima. I koncert u Pirotu je u stvari naš prvi koncert celovečernji, jer smo imali priliku samo jednom da nastupimo u Pirotu u okviru akademije koju je imao Tigar, ali pre mnogo godina, možda 7 ili 8, nisam tačno siguran. I to je bilo 15 minuta. U ovoj istoj sali i zaista mi je drago da posle mnogo godina naših putovanja po svetu, evo imamo prvi koncert u Pirotu i valjda smo to zaslužili posle tih silnih putovanja i 4 CD-a. Pošto smo prvi put ovde sa celovečernim programom, večera ćemo pomešati dosta toga i sa prvog, sa drugog CD-a, biće tradicionalne muzike i svega ovo što sam rekao, da prosto pokažemo publici šta je to što radimo. Verovatno je najznačajnija nagrada za kompoziciju koju je dobio moj sin Nikola, za kompoziciju Vodenica koja je na našem drugom CD-u. Zašto najznačajnija? Zato što je vrlo teško u svetu pobediti na kompozitorskom takmičenju. To nije kao ono bacanje kamena u dalj, pa ko dalje baci već. Zaista morate nametnuti prosto i ideju i stil i da to bude zanimljivo i dovoljno kvalitetno. To je svetsko takmičenje i vrlo je bilo, vrlo veliki uspeh. Dobili smo još neke nagrade kao najbolji instrumentalni ansambl na svetu i tako dalje, ali je ova kompozicija Vodenica zaista vrlo za nas značajna. Našli smo se na jednoj kompilaciji sa nekim hip-hop izvođačima, blues, koji su dobili nagrade za drugu vrstu muzike, bismo dobili nagradu u oblasti world music ili takozvane muzike sveta. Tako da, izuzetno prija, naravno, to je davno bilo, možda pre 7-8 godina, možda i više. Nekako kad osvojimo nagradu, onda nas i ovde malo ljudi malo ozbiljnije shvate. U tom smislu nagrade prijaju, ali specijalno ništa drugo ne znači, prosto mogli smo i da ne osvojimo nagradu, mi vrlo verujemo u to što radimo i puno putujemo zaista i proširili smo priču mnogo dalje nego što ljudi znaju. Ali jednostavno, po prirodi stvari, naše televizije i mediji se mnogo više interesuju za, da kažem, popularniju muziku i danas možete biti, kažem, jedan anonimni pevač, ali da ste stalno na televiziji, da mi nemamo potrebu da se stalno pojavljamo na televiziji, već zaista samo onda kad imamo nešto da kažemo, ali zato dolazimo na noge u sve gradove da se ne stekne utisak da sviramo samo po svetu.
mi smo ovaj koncert u okviru naše jesenje turneje, zapravo promocija CD-a, koji je snimljen u Chicagu i u Beogradu na Kolarcu, znači živi album, i sviramo u mnogo gradova u Srbiji i evo u okviru te turneje smo večeras u Pirotu, daćemo sve od sebe da našu muziku približimo i onim najmlađim i onim starijim i onima koji znaju nešto o muzici, koji ne znaju ništa, da pokažemo u stvari da nekako ljude vratimo u to vreme kada se muzika slušala, a ne gledala, da prosto se čovek prepusti tom putovanju, da sluša, da oseti atmosferu. To je naša misija. To smo uspeli u inostranstvu, nema razloga da ne uspemo upirati. Naravno, to ima svoje prednosti i svoje nedostatke. Prednosti su pre svega veće nego nedostaci, zato što su deca rasla sa muzikom koju sam ja svirao. Tačno se osjeća da smo mi vrlo skladni, harmonični. Mi nismo sastav gde, ako neko je zauzet, svira neko treći, pa uvežba za tu priliku. To je za nas tezgarenje i to mi ne radimo. Mi sviramo stalno zajedno i to se zaista osjeća da je to kao jedan. To ne može da zameni ništa. Mi stalno nešto sviramo, nešto snimamo, probamo. Moji sinovi sada snimaju i klasični CD, znači CD sa klasičnom gitarom, kao duo Starčević. Nadam se će biti prilike da to bude i ovde. Znači, ja sam snimio album Balkan Gypsy Swing kao solo, pa sam snimio tradicionalne muzike, čak i kola na gitari. Za one koji ne znaju, ja sam napisao, pa verovatno, između 800 i 1000 pesama. Mnogi od njih su hitovi i ja sam zaista vrlo zadovoljni sa tim delom karijere, ali već 12 godina se uopšte ne bavim pesmama. Pa recimo, napisao sam Brigidi Džanom, eto, to je možda, napisao sam Plavo oko, Nemam drage, U šapcu kraj Save i mnoge, mnoge druge pesme koje su danas gotovo preživele možda 20-30 godina. Gotovo da nema pevača kod nas, Kleo se Kleo, recimo, Snežana Đurišić. Ali to nije jedini moj kvalitet. Ja sam to prosto, to je bio jedan period vrlo bogat i to je strašno puno pesama. Ali sam zato snimio i 200 instrumentala, sve što je moglo da se i rock instrumentale i narodne, u Radio Beogradu sa Narodnim orkestrom i sa... Prosto sve što je bilo za mene interesantno da postoji kao snimak, ja sam snimio i dosta, kad čujete negde gitaru, to verovatno sviram ja, ali ovo što sviramo zadnjih 12 godina je zaista kruna onoga što ja radim i što najviše volim, ali nisam imao s kim, dok deca nisu stasala za to, i to je zaista nešto mnogo, mnogo kvalitetnije na većem nivou od bilo čega što sam za sve ove godine radio. To samo ja mogu odgovorno da kažem, da je zaista to nesrazmerno bogatije i kvalitetnije u odnosu na sve ono ranije. Drago će mi biti ako bude večeras dovoljno publike, iako je hladno dosta, i daćemo sve o sebe i da Bog da se vidimo ponovno. Živjeli. Htjela sam da vas pitam, s obzirom da ste učestvovali i pojavili ste se na Gitarijadi ove godine. U Zaječaru. U Zaječaru, naravno. Da. Sa kakvim utiscima, s obzirom da je u pitanju ovakav sastav, svirate klasičnu gitaru, sa kakvim utiscima se vraćate odavde, odande? Da, pre svega mi je drago, Zaječarska Gitarijada, sama reč kaže, da. Je... konačno shvatila da je gitara i akustična postoje, ne samo električna, i to je vrlo bitno kao jedan veliki pomak. To je sasvim dovoljno za početak. Naravno, mi ne možemo da za sada da se merimo sa publikom koja očekuje da sluša bendove kao Van Gogh, Riblju čorbu. Ja sam svirao i električnu gitaru i snimao dosta i ja znam da mlađa populacija voli pre svega taj zvuk. Ali je veliki pomak što se sad od ove godine prvi put uvrštena i akustična gitara. Čak su i moji sinovi svirali i taj klasični koncert, mi smo imali dva, jedan kao trio, jedan kao duo. I zaista nam je bilo drago da svirali smo i manifestaciju Jazz Ibar, recimo Jazz festival u Kraljevu. I zapravo hoću da kažem da je to veliki pomak i da će toga svakako biti. Mi smo svirali i svirat ćemo mnoge festivale gitarske u svetu, koji takođe imaju i električnu i akustičnu gitaru. I više to nigde nije, gotovo nigde nije slučaj da je samo u pitanju akustična ili samo električna, već je to sve manja razlika, samo je zvuk u pitanju i interpretacija izraza je skoro isti. Tako da na svim tim festivalima mi smo i tekako promovisali naš akustični zvuk i ono što radimo. Jedan od tih nastupa bio je i u Zaječaru.